Dobar dan, dobrodošli u naših zajedničkih 5 minuta inspiracije. I danas pričamo o temi koja je za mene posebno interesantna poslednjih dana, da ne kažem poslednjih 2 nedelje, jeste upravo vreme. Da li smo od onih koji su u konstantnoj trci da negde stignemo, gde osetimo da nam vreme izmiče, gde osetimo da vreme ne radi za nas, gde možda i pomisli da bi bilo fantastično kad bi dan trajao 24 sata i još 24 sata. Da li ste i vi jedni od tih? Ono što negde ja želim posebno da posvetim pažnju u ovom videu jeste za sve vas koji ste na duhovnom putu razvoja, promena, menjanja, posebnu pažnju želim da posvetim vremenu. Često se dešava da danas, poslednje vreme, da li to ima veze i sa praznicima, gde negde postajemo svi nestrpljivi kraj godine, pa sada nešto očekujemo spektakularno, ali sve više vidim koliko smo kroz proces rasta, razvoja i menjanja, slobodno mogu da kažem, opterećeni vremenom. Ali ja sam uradio nešto, bio sam na nekom seminaru, radio sam neku sesiju, tehniku, i ne vidim rezultat. Pa kao ja sam to uradio? Pa kad? Kad će da se desi? Evo nekome se desilo, meni se ništa nije desilo. I znate šta se onda svede? Da vreme za sve nas koji se menjamo ili koji želimo da se menjamo, bude jedan kamen spoticanja. Što mi mislimo da smo okrenuti duhovnom putu, a negde ostajemo, negde duboko u nama, čvrsto vezani za materijalne stvari. Daj da vidim rezultat sad, daj hoću odmah, ako može sutra. I postanemo tu negde vrlo zavisni o tome da li ćemo videti reakciju, da li ćemo videti rezultat. A ovo sad pričam iz prostog razloga što pre par dana sam razgovarala sa svojom dobrom prijateljicom. Delimo različite stvari, pogotovo kad su vezane promene na ličnom putu, menjanja, ako tako mogu da kažem. I ona mi kaže, je Nataša, radila sam jednu tehniku, nije sad ni bitno, pre 2 nedelje, ništa se nije desilo, ništa se nije promenilo. Dala je fantastične rezultati, kao, meni to kao da ne radi. I tada sam ja samo rekla, Bože, koliko smo skloni tome, koliko god mislili da smo se okrenuli duhovnom putu i negde shvatili da vreme radi za nas, i to smo valjda naučili i pročitali toliko puta, da vreme uvek radi za nas, ali nismo baš na najbolji način razumeli. Jer daj, prošle su 2 nedelje, kako je moguće da ništa nisam osetila, kako je moguće da se ništa nije promenilo. Ali tu ja negde volim da pitam, a šta je trebalo da se promeni? Šta je trebalo da se desi? I opterećeni tim krajnjim ishodom da nešto magično se desi, zaboravljam ono što je suština procesa. I to ja često svojim klijentima kroz rekonektivno isceljenje i rekonekciju govorim. Ono što je zadatak svakog od nas jeste da budemo fokusirani na danas, da vidimo kako reagujemo u okruženju, kako reagujemo na stresne situacije, kakva nam je komunikacija, kako se osjećamo, šta se menja u nama. Da li određena stresna situacija isto nas pomeri kao što nas je pomerala ili i pre? Gde smo mi u tom procesu? I kada smo fokusirani na dnevnom nivou, na te stvari koje se dešavaju svakodnevno, vi tada možete da primetite promenu. Ako smo fokusirani na to, daj nešto da se desi, da bih ja mogla da kažem, e, da, to je zbog toga i toga. Kako bih rekla, ne mogu velike stvari na ličnom polju da se dese. To je nešto što mislim da je zadatak u današnje vreme, u 21. veku, gde smo svi okrenuti konstantnom postizanju određenih ciljeva, da dostignemo, da ostvarimo, da završimo fakultet, da se zaposlimo, da kupimo stan, da kupimo ovo, da promenimo kola, da kupimo... I non stop je nešto. A da li kad pričamo o promenama i onome što želite da vam se desi u životu, naravno želimo svi sada, ako bi mogli i odmah, da li mislite da ste spremni za sada i odmah? Da li mislite da kada biste to nešto dobili ili doživjeli sada, da li mislite da ste stvarno spremni da odreagujete u skladu sa tim što ste dobili? Ili ipak imate možda veru i poverenje da sve dolazi u vreme kada ste vi spremni? Da li ste spremni da kažete procesu, e, i za 10 godina ako se desi, ja čekam da se desi za 10 godina. I to je onda to, neki kućici dolaze. Da li ste spremni da čekate 15 godina? Da li ste spremni da verujete i dalje u proces i da znate da idete u najboljem smeru? To je ono pitanje koje je ključno na vašem putu promena.
da li stvarno, čao, čao, da li ste stvarno, evo imam i društvo, da li ste stvarno spremni da verujete da je sve okej. Okay. I uvek okej, okay. Prvi put vidimo ovo kuće, razmislite malo o tome i vidimo se sljedećem videu. Hello.